Gospodin Dimovski, sve čestitke, ono što ste hteli, to ste uradili. Čak mislim da u pojedinim trenucima igre u drugom poluvremenu da smo strpili da se ne dogodi i gore po Radnički. Ono što sam rekao, to se ne tiče vas, ali se tiče pirotskog futbala, da sa 6 bonusa u posljednjih pola sata Radnički ne može da juri pravo mesto, jer Radnički nema dobru klupu, 3 igrača su bila van stroja i mislim da se Radnički nije pripremio pre početka prvenstva da bude ozbiljan, za razliku od ekipe Dinama iz Vranja koja deluje veoma ozbiljno. Pa mi smo znali da je ekipa Radničkog oslabljena na igranjem 3, jedna od oslonaca ekipe i na to smo i bazirali našu igru ovde. Da li su nas malo pocenili ili ovo, ali ja sam prezadovoljan bodom. Čestitam igračima Radničkog na fair igri, čestitam i mojim momcima na korektnoj igri i na borbenosti do kraja. Ja sam prezadovoljan sa bodom, bez obzira što smo mogli da uzmemo i sva 3, a mogli su i oni. Znači, utakmice, mislim da je realan rezultat po bod da podelimo. U ovom prvenstvu imamo ovde, makar u Pirotu, suđenje koje je dobro, ali suđenje koje je sveukupno više odgovara zato što je dobro gostima nego Radničku. Jeste me razumeli? Ja sam u ovom delu prvenstva, znači ovih 6 kola, sasvim zadovoljan suđenjem. Bilo kući, bilo na strani. Mi smo imali svuda i kući i na strani suđenje korektno, tako da i ovo danas suđenje se uklapa u sve to. Mislim da je sudija odradio posao maksimalno. Bilo je tu možda neki grešak, ali to je sastavni deo igre i ne možemo ništa da zamerimo sudijama. Mislim da su na visini zadatka bili. Mislim da imate bolje postavljenu ekipu po mestima, da ste se bolje pripremali za ovo prvenstvo, da ste razmišljali koga da dovedete, što se Radničkog tiče. Očigledno to nije i uopšte niste u pravu da je Dinamo potcenjeno. Apsolutno, Dinamo je dočekano ovde i ovo je bio pravi i jedini derbi do sada u Pirotu. Pa nisam mislio, razmišljajući pred utakmicu, znam da su igrali sa parnim kartonima protiv Jagodine, ostvarili cilj, pobedili. A gostovanje? Da. I ovde su bili oslabljeni za ta 2-3 igrača, tako da su bila ta 3 igrača, bilo bi nama još kud kamo teže, ali ovako mislim da je realan rezultat danas nerešen. Sve u redu i čestitke za ovu igru. Hvala, prijatno.